Samo sijalica sveti, tiha soba, uzdah česti, papi pepu reči. Ja i moje misli, svaka realnošću teži, jer ulice si član, čim te svojom rukom klepi. Srećem poznata lica koja mene su iznala, neki kažu čao, neki uliraju do kraja. Znam da svako sledi puteve svoje, ali mnogi polude pod uticajem ove boje. Blok, mnogolajna zgrada, civilo svih spaja. Kada pogledaš malo bolje, vidiš jebane živote, karijere, snove, čuvaš prave prijatelje svoje što za tebe stoje. Zid i ja, jedan par, često protivnika dva, napadam ga svim bojama, znam da slaba mu je odbrana, al pobednik je derbija, ta titula mu večita, ne uskličem, izazivam sve u krug, jebi ga život, sastanak, rastanak, opcija i opstanak, samo uzaludna borba, Bog svetlo uzima, do tada bit ću uvek sa sedmoricom sa klupe, samo ril, nema šta